koji je dao malo pre go. Joj! Mali Zidan, mali Zidan za malo, za malo. A ne možeš ti kao ja, ne možeš dovati kopiju na sam podođu. Neka, neka, ima fore da se snimi kako hoćeš. Ajde, tu, radi, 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 kako se povučio mogu, gledaj, sam mogu pokuditi. Hvataj. Rost.
Za malo, za malo. To je taj dečko koji je pripretio ozbiljno golmanu. Evo je! Nije ništa. Jaj, kakva je to trebala da bude sad situacija. A ovaj dečko u crvenoj majici trebao je dva piva da popije, da se popravi malo pa da dođe ovdje da igra fudbal. Sreća. A, dečko koji obećava. Menjaj nešto. Sve je zabeleženo, samo da znate. Eno ga, mali. Doktore, ajde sad i ti jedno da zabeležimo, pa nek ide u kurac. Ajde. Da se potrudi se malo. Ovo ćemo u petak nići da pokažemo ovaj snimak, da vidi ovo, kako je ovo punjenje. Evo ga! To je taj mali zverko. Ima li kraja ovoj večeri? Ja mislim da oni jedva čekaju. Evo. Da radi taktiku. To je taj dogovor sad. Pa oni jedva čekaju da dođe 10 sati da idu kući. Evo, dogovor je pao. Srba na golu, a doktor zadnjeg igra. Ništa, znači moramo da napravimo novi snimak od početka.